nalazi izgovore, pa me lagao, pošto se zbog mene posvađao s ocem, da se pomirio s ocem, pošto ja nikako, nije. Naravno da nije, niti je bio kod oca i te stvari mene bole, zato što je to tako, on... Ispalo je da se njegovi odrekli njega zbog tebe. Ne, nisu ga se odrekli, ali jednostavno nema komunikaciju koju je imao s ocem, ima isključivo poslovnu komunikaciju. Jednom, čak i kad smo počeli zabavljanje, njegova sestra je napisala meni poruku, to je baš bilo za doček nove godine. Da li bismo mogli da te zamolimo, s obzirom da su nam roditelji šećerni bolesnici, otac, da se ti Nenad ne slikate i ne kačete slike na Instagramu, jer nama to nikako ne ide u prilog i nikako nam ne odgovara, ni zbog firme, ni zbog čega. Ipak to je reality, tamo se svašta dešava, to nas ne interesuje, mi smo iz drugog sveta. Ja sam njoj napisala, ok, ja poštujem to, nema potrebe da se javno eksponiramo. Međutim, Nenad je i hteo da se slikamo i on je kačio. I posle toga Nenad je insistirao, pozvao je sestru, svašta je rekao da se ne meša u njegove odluke, da je to njegova odluka, onda me on tera da kačemo slike. Išao je protiv svih. Čak sam mu ja zamerala i kad nije zvao majku po nekoliko dana da pozove majku. Ali na speakerphone. Šta? Ne, to su bile neke situacije za Banjicu kad ja nisam verovala da je njegova majka zvala da me doktor prime preko reda, pošto i ona ima vezu tamo, jer je poziv bio izbrisan. A tvrdio mi je da je zvao i da sam zbog nje ušla preko reda. I onda kada je on hteo, rekao, hajde, nađem u pozivima, međutim, tog poziva nije bilo. I onda sam rekao, pozove na speakerfon i piti, pa nisam ja tolika bolesnica da zove majku na speakerfon. Je bilo preko nje? Šta? Ne, nije bilo preko nje. Uopšte nije bilo, niti je zvao. Jer sam videla da žena uopšte ne zna o čemu se radi. Tako da, eto, te predrasude... Da li možda zbog toga on pati i jednostavno... on je tačno morao da bio prinuđen da bira između ljubavi sa Miljanom Velike koja mu se desila i da bira i posao i sve kompletno, vi ne znate sa to ništa, da ostane bez svega i da on je spreman i da živi kod tebe u Nišu i da živite zajedno. Da. Tamo je ostavio auto kod tebe u dvorištu, je li tako? Naravno, smo iz Niša krenuli ovde, da. Čekajte, ljudi. Tamo smo se pakovali, što se posla tiče da on, kao što možete da šta vidite... Šta to od njih toliko? Što njima smeta ti? Pa smetim, zato što je reality, ljudi nisu iz tog sveta, gledali su svakakav odnos ovde koji sam imala u prošlom odnosu. Jednostavno, i ja da sam nečija majka i da imam sina, ja bih rekla, beži što dalje, šta će ti ovo iz reality, luda što bije tamo metlama, štiklama i ostalo. Jednostavno, ja nisam pridavala značaju, bilo mi je krivo na neki način što me nisu prihvatili i što ne mogu da odem kod tih ljudi. Isto tako mi je bilo krivo što on nema komunikaciju nikakvu sa njima, čak je... A ste se svađali možda u tom stanu pa su oni nešto čuli? Ne, nikada se nismo posvađali. Ne, od samog početka oni nisu prihvatili mene, on je mene sve vreme lagao, čak me je lagao i da se pomirio sa ocem i da se otac rasplakao i da je rekao da nema potrebe za tim, da ne bude u dobrom odnosima. Čak je bio spreman i da se odjavi u funkcije direktora. Ne znam da li se upućen u tom, ili ne? Ja sve znam. Da. Iznervirao se, prestao je da otvorio je samostalnu firmu, radnike očeve neke uzeo, prebacio je kod sebe i otvorio se jednim čovekom istim poslom i umjesto ocu da doprinosi mušterije, pošto je to velika firma, on je tom čoveku, dok on je počeo sa njim da radi, pošto se istim poslom bavi kao otac, kao nešto iz osvete, preporučivao ljude sa kojima taj čovek može da radi. I ništa, ja se nikad nisam bunila, nekad sam mu i rekla... Da li je Krišom se čuo sa bivšom ženom, mislim, što je normalno radi dece? Da li je morao i to da krije od tebe? Ne, jednom kad se čula sa bivšom ženom, ona mu je poželjela sreću i rekla je da obožava, da ne može da veruje sa kim je u odnosu, da je sa mnom, da ona mene obožava, da me gledala kroz realitije. Glasala. Šta? Glasala za tebe. Ne. Tako kažu, je sad. Da me obožavala, da me gledala kroz realitije, da jedino mene zna iz svakog realitija i rekla je da nam želi svu sreću. Posle toga naglo, od kako je paparaco pratio, ja ti sve najiskrenije pričam, Milane, Željka, Nenada i mene. Tada smo išli sa firmenim autom Autoklime, pošto po Beogradu idemo sa tim autom, od kako nas je paparaco pratio da nas ne bi opet uhvatio. Jednom nas je uhvatio, da, to je njegov službeni auto, da.
i lakše nam je zbog Željka, pošto on kaže kombi i tu je blizu nas, tako da smo išli tim autom, paparaco je išao za nama, to je bilo objavljeno na TV-u i onda se njegova bivša supruga prepala i rekla je da neće, nije mu dozvoljavala da viđa decu iz razloga što ne želi da mu deca budu medijski eksponirana, na što sam ja rekla da je i u pravu. Donekle da i nemaju prava da snimaju, da mala deca mora da budu blurovana, tako da apsolutno od tada nema nikakav kontakt sa decom, samo zove ovu ženu koja ih čuva. Sanje smo da je malo dete. Blurovana. Zamisli, nije, pa ne, kako kad? I meni to mnogo teško pada. Milani, ja sam kupila za novu godinu paketiće i njima i moja mama, zato što ona ima poštovanje prvenstveno prema mom detetu. Meni teško to pada, međutim, on je i Nadžija, on je meni rekao da neće da dozvoli sebi da ga neko ucenjuje i uslovljava, da je on otac toj deci i da deca njega vole najviše na svetu, da neće izinata iz principa da zove tu bivšu ženu, nego kad se slegnu strasti da će ona pozvati njega i da niko ne može preko dece da ga ucenjuje i da je on takav inadžija da može da izdraži i godinu i dve da ne vidi decu, da se čuje preko ove žene, da zna da su dobro i da im ništa ne fali, ali neće dozvoljavati da ga niko ucenjuje. Čak mu je zabranila i kući kod roditelja njegovih ili u stanu kod njega da viđa decu, da paparaco ne bi krenuo novinari i ostali. Tako da, eto, sve se to je izdešavalo i to je isto uticalo napolju na mene. I zbog toga sam se nervirala i plakala i zvala njegovu majku, mislim zvala, pokušavala, pitala joj i poslala i poruku, gospođo, šta vi imate toliko protiv mene kada ste me videli i bili ste oduševljeni, recite mi konkretno u čemu je problem, nema razloga da ja budem problem. Oni su kažu, misle da se on šali. Ne, ozbiljno. Da, oni su Miljanu stvarno, što ne bi voljeli Miljanu? Ne, oni Miljana su... je inače omiljena devojka u narodu. Oni su mene obožavali... Kao u reality, ali oni su mislili da to samo... Ali ja, Milane, do nekoli razumem te ljude. Šta sam ja pokazala ovde u sezonama? Šišenje kose, lupanje na kapiju, udaranje štiklama, metlama, trudnoće, kiretaže. Možda da sam ja nečija majka, ja bih se zapitala. Razumeš, a ljudi su totalno iz drugog sveta, ne žele da budu medijski eksponirani, ne žele da se nisu piše... Nisu očekivali da će sin ovako da se sprda sam sa sobom u realitiju? Da će ući u reality, da će ne, praviti. Ne, niko to nije očekivao. Nisu očekivali i to, a i nisu očekivali da će novine tako da objavljamo slike i ostalo. I bili su strogo... Da će to izazvati pažnju. Da, zbog firme i zbog svega, da. I meni je mnogo teško, Milana, da se pomirim sa tom činjenicom. I onda ja nekoliko puta sedem sa njim i kažem, a kakav si ti čovek kad svoju decu ne viđaš zbog mene? I onda tu nastane kuršlus, on kaže, ja znam kako treba, ne može niko meni da tera inat, neko da... On njih i ne pominje, on samo pominje Željka. Uopšte, da. Pozdravlja odavde Mariju i sinjišću. Da, da, ja ne znam šta se dešava sa njim. Neću ja da pričam o tome. Otac njegov, da. I on. On je bio, znate, sam i direktor. Dobro, čim je sin, ima i on, naravno. I iz grada, znači svi stanovi se... Pričat ćemo kad se on vrati o nekim detaljima. Ja sam osjetio da načnem ono večer, kad sam eno bio poslednji put. U ponedeljak. Za pretek, znači ti bilo mi kasno da... Ne, ti si mi rekao i onda sam se ja namjerno pravila tamo da spavam, da bi... Vidio sam, da. Ali, evo, veruj mi da ću izbeći, znaš kako ja kažem, tako bude. Svaku komunikaciju sa dotičnim igračem koji želi da... Neću više dati to zadovoljstvo, jer onda ljudi mene pljuju. Ja ispadam da si igram nečim emocijama, Nenad se loše osjeća. Ja ovde ne mogu da dokažem istinu, jer pokazujem se uprotno na rečima, a drugačije na delima. Ovog čoveka više neću videti. Rešen problem za sve i to je to. Kraj i tačka. Pitanje se...